ali pošto scenarista nije baš tip koji voli da bude dosledan, onda se to malo promenilo pa je postao muško-ženski. Da. Što je u stvari negde i bolje. Ima čak tu i muško-muških odnosa. Ima, meni je to sve u redu. A šta je o Kostica ono? Šta kažemo? Šta je sad baš ono to kažemo? O čemu se tačno radi? Pa, ima dva kao kriminalca, neka mafijaši i okosnice, zapravo oni su okosnice. Ti kriminalac? Nemoj, što pričaš ti da si sad ti okosnica celo? A jesi ti kriminalac, jesi? Jesam. Ne bi te poznao nikad, majke. Ne bi te prepoznao nikad. A zato talentovan je. On je stvarno talentovan i onda može da odigra nešto što nema veze. Gledao sam te u par uloga, ti bi trebao se baviš glumom, čovječe, ono profesionalno. Gledao si me u spotu jednome, da? U spotu je bio dominiran. Znaš da je bio u spotu, ono mi je dominiran? Da. Kad ću ja biti u nekom spotu? Može to sa stomakom da se ide u spot ili ne može? To ne može, kako ne može? Pazi, držim te za reč. On kakvu postprodukciju radi, možda imaš šta hoćeš. Ne, on je bio u spotu Slađe Legro, ja režirao spot, on bio glumac. A šako od mome, znači, gledaj, sem, bila ona nešto padu, nesvijest, on je uradio. To je nemoj. Tako je, leden pogled, suza kreće, ali nije dao da se plače. Nisam dao, kaže, nemoj patetiku. Zato što posle ona padne, posle na nove suze. Pa ti si mogao se baviš glumom, čovječ, to je ladno. Misliš? Da. Mogao bi, a šta da glumim? Šta ti kažeš? Da glumim, ubacite me negde da glumim nekoga, nekada samo me, zvali su me za uloge, a samo neke zlikovce da glumim. Jesam ti ja zvao da glumiš u koleginicama, pa rekao si hoću i otiš u kući. Pa što, pa deluješ produhovljeno da glumiš nekog zavodnika. Mogu si glumiš mladog Deda Mraza. Kako? Mogu si glumiš mladog Deda Mraza. Deda Mraza mogu glumiš? U novogodišnjem Petru Panu. A šta ti glumiš, jeli, Simona, kaži mi koja je tvoja uloga u svemu tome? Pa da, ja sam jedan nemiran dečak koji non stop pravi gluposti. A jesi nemiran u privatnom životu ili samo u seriji? Pa, samo u seriji. Trudim se. Ako si fin, dam da si fin, glumiš. Ja sam fin, lep sam, fin sam. Kako nisi lep? Ošišan. Lep si, slušaj, znam ti oca i onda, mislim, znam da si lep na majku. Jel, čoveka znam. To je, naravno. Čoveka znam, da. A reci mi, ti Simone si, ono, ozbiljno, koliko imaš godina sada? Sad ću 12. Za 12 godina ti glumiš ohohohoho, sine moj. Koliko, gde si glumio sve? Pogrešan čovek, koleginice, ljubavni zaloga i tajkun, ubica mog oca. Velika drama u Narodnom pozorištu. Onako malo više od nas. Igramo u Obrenovačkom pozorištu i sinhronizujem crtaće. To si sve glumio za 12 godina? Pa, ne baš za 12, za 4 godine. A da nije mogo sa dve da glumim? Ne, to mislim, do 12. Do 12, da. Pošto ja da ti kažem, sine, ja nisam pravi voditelj, ja to malo naš. Nisam ja pravi voditelj, to smo je našli, niko luđi nije bio slobodan.